jedan zipline koji je puno ljepši. Ups, dobro je što nismo snimali. Pa dobranac. Molim. Baš je bila dobra. Sutratarija. Jo, pa nije bilo ono svejedno na prvu kad sam pogledala, ali bi se pokajala da nisam, baš je fenomenalno. Baš je dobra. Za svaku preporuku, ništa strašno. Ne boli.